i poslušamo video danas, kao što možete vidjeti, nalazimo na jezeru Gruja i recimo šarena, kao što možete vidjeti. Ovo je novi štap koji smo kupili, ne znam da li smo imali video, mislim da jesmo, a nismo, ne sjećam se. Ovo je naš štap fiderski, 3 metra, koliko gramaža, mislim 3,90. 120. Koliko? 3,90, 180. 180, ja. Ovo su naše dva štapa iz prošlih klipova. Ne znam da smo ih pokazali, ovo su naše dva šarenska štapa. Vidite. Došli smo na Gruju da pecamo šarana, zato što bilo nam je dosadno da smo se sjetili da ima jezero u našoj blizini koje ima šarana, pa smo došli mi malo da pecamo. A tako se čuje. Kako se čuje, brate moj. Uglavnom, imali smo par udaraca na ovaj puštak, ali ništa posebno, ništa nije bilo. Ovaj smo malo pre zabacili, nabacili smo ga direktno pored ove i sada čekamo da udari. Kamerman je rekao da snimimo video. Vidi izače neće izlaziti zato što je kamerman inače nije privatni, nego on je tako... Kompanijski. Da, imam druge, nekim drugim youtuberima. Na vrijeme servis, tako. Uglavnom, mi smo sad ovdje i pecamo. Kako pecaš? Pa kuruz, dlaka, na jednom je kuruz na dlaci i podižač, podižač, a na drugom je samo bojla. Dobro. A kako si zabacivo, s čim si hranio, si plivao ili si pobro? PVA. PVA smo bacali. A ovaj? Ovaj je metod feeder. Kako je lijepo, posnimaj kanal. Odlično pada kiša. Joj Bože, kakva će biti naslov na ovom videu. Joj. Sad će kameru. Puca drvo, brate. Da, upalili smo ovo. Nemoj. Drill. Najeli smo sad drillove i ovo ima dva bajkanere. I čekamo pa smo cijeli da snimimo video vamo, pošto vi naši gledalci želite da snimamo video, tako da evo vam. I vjerovatno ćemo krenuti da malo češće snimamo video, zato što kamerman nema toliko poslavice. Tako da. Od sutra krećemo u akciju. Pa sutra možda ćemo snimati video, možda, ali ne znam sad tačno, vidjet ćemo. Mogli bi se skloniti od ovog nevremena, šta ti kažeš? Ja kažem da ćete četi telefon. Dobro. Možemo završiti s ovim videom. Ne. Danas smo prvi put na ovom mjestu, ali tako? Zato što nema nigdje nikog i jedini smo. Da, jedini smo ovdje budale. Da smo došli i po velikoj kiši da smo došli i da pecamo. Prve dve PVA kesice su se raspale kiše, ali kad je stala onda je mogla. Evo smo zabacili. Tako da. Inače pecamo kako? Samo na dva šaranska? Na dva šaranska, zato što kada ti udari u sredinu, onda ti ide tamo na dvama. Da ne možeš da badeš ova dva, ali to nije dva fora. Danas smo samo malo napravili. Da, bilo nam je dosadno pa rekao da stavimo ovaj. Malo ga samo kreni jedan krug, ili nemoj ostavi. Ne tako, nema veze. Ajde idemo mi pokisit ćemo. Odjavi video. Dajmo malo da dođemo vamo. I kao što možete vidite, ovdje su mi stolice. Joj, Bože, kakva mi stolica. Ništa, odnećemo u auto. Ništa ljudi, vidimo se u nekom sljedećem videu i povijek.